Da li ste vi srpski brend stoker? Priču napisali ste jednu jako lepo inspirativnu knjižicu. Knjižicu o najpoznatijem srpskom vampiru, Savi Savanović. Pa dobro, on pre svega, mislim, mene je to opet, tako da kažem, zainteresovalo iz nekih čudnih razloga. Održava se, pa je ta knjiga, ova knjiga koja je izašla, ima čak, da tako kažem, pakovanje i sve živo posvećeno upravo tom Tauru, Sremušu i tako, Bilci, Sremuš. A ja sam krenuo u priču da nađem podatke o Savi Savanoviću. Za mene je Sava do nedavno i kao i za mnoge ljude jedna u stvari izmišljena ličnost koja se eto našla u pripoveci Glišića. Međutim, nije to baš tako. Znači, on nije ni izmišljena ličnost, on je čovjek trgovac koji je živeo u Valjevu, a došao sam do podataka da je u stvari porodica Savanović došla u Valjevo, da je u stvari pradeda Savin došao u Valjevo iz Kozaračke Dubice. Današnje Bosanske Dubice. Jeste. Tada se Kozaračke Dubice i da je ta priča u stvari zanimljiva. Početak je zanimljiv. Pradeda Savin je njegovu čerku je Turčin Ali Mustafa u Dubici silovo. I onda je tako golu vukao konjem kroz mesto. Otac je to video i izašao je na ulicu i rekao: Ali Mustafi, krvi ću ti se napiti. Te večeri upao u njegovu kuću, izbio ga nožem, napravio je potpuno, ubio čovjeka. Ali Mustafina žena nije znala da je njen muž silovo, nego ona misle da je to jednostavno ubistvo. I ona je proklela da onoga koji je ubio njenog muža, proklela ga je kletvom da celog života, jer je njen muž bio u lohvi krvi, živi od krvi. Tako da u suštini to je prokletstvo krvi. Prebačeno je na familiju Savanović. Savanović je, pradeda Savin je posle tog čina normalno morao da napusti. I oni su to, i tog istog dana napustili Kozaračku Dubicu, došli u Bajinu Baštu, živjeli jedno vreme tu, ali su Turci mogli da dođu i dolazili do Bajine Bašte i mogu je neko da prepozna i tako. I oni se prebacuju u Valjevo, kupuju kuću na Gracu i tu u stvari počinje ta priča i zapis je 2005. godine, kada se kuća jedna prodala. Čovjek koji je kupio kuću, on je kupio kuću od 75 kvadrata, a kad je počeo da meri unutra, on je vidio da ta kuća nema više od 60 kvadrata. I to je bilo kao šta, o čemu se radi. Kad je došlo do rekonstrukcije kuće, u sredini kuće se nalazila jedna skrivena soba koja nije imala nikakav ulaz. Njen ulaz je bio iz podruma na specijalnim vratima, a soba je bila kao vrsta čelije, ali bez nikakvih vrata ulazilo se. Patosa i u toj sobi je bio, nađeni su zapisi koje u knjizi se to zovu zapisi iz skrivene sobe, gde je u stvari napisana cela priča, ispisana šta se tu sve desilo. Šta je tu važno reći? Važno reći da je prokletstvo koje je Savin deda poneo sa sobom, da ti napadi, da tako kažem, krvi, kada dođe, onda su oni, Savanovići su, znači svog oca, znači deda, Savin je svog oca stavljao u tu sobu da on ne izlazi i ne pravi... A to je bio dobrovoljni u stvari pritvor, on je tražio da bude zaključan i on je pravio tu... Jeste, svi su oni to znali jer to... I sada otac Savin, kad je red došao i na oca Savinov i kad je on preuzeo, kad je na njega prešlo prokletstvo, Sava je u jednom trenutku, kada mu je otac izašao kroz zidove, znači kad je izašao napolje, kad je to postala jedna potpuna neobjašnjena stvar za Savu, Sava je utvrdio da on ne može da ostane u Valjevu i uz nekih svojih prijatelja saznao je da je možda izlečenje za njegovog oca i za sve to
da se okruži Sremušem, da pravi čorbu od Sremuša, da pije Sremuš, jer je Sremuš u stvari beli luk, divlji beli luk. Da, Sremuš je za one koji ne znaju, divlji beli luk ili širom sveta je zapravo poznat kao medveđi beli luk ili medveđi češnjak, tako je. I deluje pozitivno, prvenstveno kažu, medicina je utvrdila da je ono što se tiče čišćenja krvnih sudova neprikosnoven, a u to vreme se znalo to lekovito dejstvo, znači od... I onda je on otišao i rešio da, odnosno njemu dali, u Taurusu Savi dali vodenicu, gde on je živio sa svojim, među, da, važno je reći da je Sava, da je Savin otac postao trgovac i da imao radnju u Tešnjaru, da je Sava kad je oca počelo to da, njegovog oca kad je ta prokletstvo ga sve češće stizalo, Save je preuzeo trgovinu, zaljubio se u Leposavu Dimitrijević, u čerku velikog trgovca iz Užica koji je došao, to je bila velika ljubav, ali u jednom trenutku njegova majka Savi reče, kao, koja je podržavala tu vezu, u jednom trenutku mu je rekla, pa Bože, Savo, neće se valjda, kao, neće se valjda ti ženiti, jer ti želiš da tvoj sin, ako ga dobiješ, živi životom ovakvim, jer to nije život čoveka. I tada Sava odlučuje da se ne ženi. I tada, da bi prekinuo vezu sa Leposavom, on kreće da putuje. I provodi sve više vremena van Valjeva. Znači, 15-20 dana van Valjeva, dođe na desetak dana. I to vreme u Valjevu se skraćivalo i samim tim se skraćivala i njegova veza sa Leposavom. Ali su, u tome su važna Savina pisma, koja su isto pronađena, koje je on upućivao svojim roditeljima iz Budimpešta, iz Beograda, iz Beča, jer on odlazio po gradima i odatle im je pisao šta je radio i tako. To su zanimljiva pisma. I kada je sve to, njegov otac, kad je, ajto tako kažem, počeo sve češće ga to vatati, to prokletstvo, onda se oni, Sava ga seli na Taor, on počinje da živi i daje mu svaki dan razna jela od Sremuša, stvar ne biva na dobro, na kraju Savin otac umire, umire mu i majka i samom smrću njegovog oca prokletstvo prelazi na Savu. Sava tada uviđa da ne može on da tako kaže, teroriše i maltretira svoje meštane u Tauru koji su mu pomogli i zatim odlazi u Zarožje. I u Zarožji on... Je ta čuvena vodenica koju mi danas znamo. Jeste gde on u stvari, postaje, gde ostaje sam, gde je sam i gde nikog nije mogao da mu pomogne da izbegne te napade tog prokletstva žene Ali Mustafe. Samo... Babo, daj babo glavu. Znači, Sava Savanović nije bio samo običan vampir, već je bio i pošten čovjek. Da, on je u stvari to bio. On je zaista to bio. On je bio trgovac, pošten čovjek koji žive jedan normalan život, putovao. I mislim da možda to nije bilo ni prokletstvo, možda je to bila bolest, ona vampirska bolest. Možda, ali jednostavno to je na osnovu nekih, a da tako kažem, dokumenata i do čega sam ja došao, to je to. Kako će to biti dalje? Umeđu vremenu sam pronašao, dobio sam od nekih ljudi, nekoliko još novih pisama. Da li će ja to objaviti novu knjigu ili neću, to sad već ne znam. Pa recite mi, niste tu postavili neku paralelu između Milovana Glišića, koji u stvari nas i upoznao, našu javnost, taj literaturu prvenstveno sa Savom Savanovićem. Niste tu postavili neku paralelu između njih dvojice? Pa ne znam, nisam ja tu postavio nikakve paralele, ne mogu gažem. Pa zato što sam u knjizi našao da je on, otprilike, ako sam ja dobro razumio čitajući ono, da je on negdje izbjegavao... Ne, da, i on je izbjegavao da bilo šta kaže Savi Savanović. Ja sam to i napisao u knjizi, ali ja mislim da je možda i on znao za to prokletstvo i ko veli, čekaj, što bih se ja bavio time. Mislim, govorim s ljudski, ja, čini mi se da bi ja tako, kao nemoj da se ja ulazim u tu duboku priču, svašta tu može da se desi.
Vi ste čak tamo naveli da i dan danas u stvari u tim krajevima postoje ljudi koji tvrde da se sve tako desilo kako je zapravo opisano u onoj pripovijeci posle 90 godina Milovana Glišića, odnosno u onom čuvenom kultnom filmu, a to je jedan od razloga zašto nas dvoje danas razgovaramo. To je, radi se o filmu Leptirica od Đorđa Kadivića. To je film koji je na moju generaciju ostavio stravične posljedice. Ja znam gomilu ljudi, evo i moja rođena žena koja se plaši leptirova, moja sestra koja ne sme da, kako smo gledali kao klinci sa 5-6 godina taj film 7, jednostavno ja znam gomilu ljudi koja se plaši leptirova. Pa možemo li nekako da im pomognemo? Ili, ako ne možemo da im pomognemo, dajte da rešimo tu misteriju. Da se vampiri pretvaraju u slepe miševe, ko što nas uči zapadna... Ili u leptiro. Ili u leptiro. Dajte onda šta da radimo, ja ne znam. Pa sad to bi kad Đorđe, znači Đorđe je veliki moj prijatelj i čovjek koji je mnogo pisao o mojim slikama i kritike i tako dalje. Ne bih ja tu ništa, to je Đorđeva tema leptirica, međutim, čini mi se da je... Ali u pripovijeci se spominje leptirica. Pominje se, pa nije Đorđe, ne, Đorđe samo sve to kao, samo malo izvuko više, na površinu i malo razradi. Meni se čini da, da jednostavno, da Sava nije bio vampir u smislu Tepeša i tih ljudi. Ne, to nije to. To je nešto drugo. A šta je to? Svako je možda i Kadijević, kada je pronašao tu leptiricu kod Glišića, napravio svoju priču o tome kakva je, zašto leptirica. Kao što je neko, kao što sam ja, jer me je zainteresuo, pronašao svoju priču da kažem, ne, on nije vampir u klasičnom smislu. On je jedan čovjek, trgovac, ovona, ali se desila takva stvar. Svašta se može desiti. Da li je to sada u, kako bi to rekao, u tom što ti reče malo pre, ljudi i neki tvrde da je tako bilo. Pa pitanje je, uvek je pitanje da li je tako bilo, mada možda tvrdi hiljade ljudi, jer ta priča, ljudi vole, znaš, to se prenosi, onda na kraju svi mi kažemo da, kako da ne, bilo je. Pa da li je bilo? Ali je jedna stvar nesporna, a to je da i dan danas u Valjevu i Valjevskom kraju, kada je daća, prvo se jede beli luk. Pa za svaki slučaj. Tako? Jesam u pravu. Da, pa to je kao za svaki slučaj. Ali meni je tu zanimljivo bilo, i ja sam knjigu, da tako kažem, napisao, da bi mi prvo ne napravili novu priču o ovom Savi Silanoviću, nego jednostavno ta cela, to što ti reče leptirica, ono, da ta neka strašna priča, da ne postoji strašna priča, u stvari strašne priče ne postoje, nego da je to jednostavno mi domaštamo strah. Svaki čovjek domašta strah. Vidiš to, nešto, znaš, neko ti vikne bu, ti, i sad domaštaš da on mogao je ovo, mogao je, ne, on je, to je ništa. A tako da mislim da je ova moja knjiga pokušaj da Sava se prikaže nekim običnim čovjekom koji imao svoje probleme, a ti problemi na druge ljude deluju sasvim drugačije. Da li, pazite, ta priča mene opet podsjeća, vaša priča o Savi Savanoviću i njegovim putovanjima po svetu, mene jako podsjeća u stvari na one vampirske dnevnike, ne ovu seriju što je bila popularna, nego je... ranije sad ja ne mogu da se setim ko je autor, vampirski dnevnici gde se priča o tom inicijalnom Drakuli koji u stvari priča svoj život jednostavno kroz ceo 17. 18. 19. vek, gde sreće neke znamenite ljude, gde ide na putovanje i tako. Nekako, meni je bilo interesantno da se i tu pojavljuje light motiv putovanja. Zašto vampir putuje? Pa voli da putuje. Zašto putuje? Pa možda je u tome... I odakle mu na kraju kraja, ako bio samo običan trgovac, odakle mu tolika lova da on putuje tolike decenije? To je ono što je sad interesantno. Nije putovanje ni onda bilo jeftino. Pa nije. Čak je možda bilo skupno nego danas. Ne znam. Da, to je sad... Da, jeste interesantno pitanje, ali...
Ne znam, mi ovde kod Save vidimo razlog. On putuje da bi izbegao svoju ljubav. On u suštini putovanjima beži od toga da on prekida, svojim putovanjima on u stvari prekida nastavak kletve. Jer kletve više nema. Sa smrću Save Savanovića nema potomaka njegovih i stvar je gotova. Na savjest. E sad, da li su svi vampiri koji su pisali imali takve, slične ili neke druge razloge, ali ko zna? Ako se ima iz ovog sadašnjeg vašeg razgovora dve stvari shvatio. Iako ste pisali, čak ste u vašoj knjizi spomenuli par recepata o Sremušu i pisali ste o Sremušu, ne smatrate da Sremuš može da nas izleči od vampirizma? To je jedno. Pa bio bi izlečen i Savin otac. A drugo je da jednostavno prosto ne verujete, odnosno poričete postojanje vampira. Pa ne poričem zato što ako vidiš u knjizi ime, ja ne želim da ja budem bilo kakav sud, ko sam ja da sudim. Ne, znači, apsolutno, ali... Ali mene je zanimljivo, isto ima tamo u knjizi onaj deo o Jagodiću, velikom kolekcionaru iz Valjeva koji je skupljao alate, znači, u koji služe za ubijanje vampira. Zašto on? Ja do podataka tih nisam došao, ja sam samo došao do fotografija te zbirke i do toga gde je ta zbirka nestala. Ona je samo nestala. Zašto je ona nestala? Zašto je Jagodić, čovjek iz Valjeva, skupio to? I zašto se jede beli luk na saranama u Valjevu? Zašto je to? Zašto je to? Da li to ima veze sa Sremušom? Pa, možda ima. Ko zna, možda ima. Ali kako ima, ne znam, mislim, kuda je to? Što se leptirice tiče, jednostavno ona se pojavljuje ne samo kod Milovna Glišića, nego se ona još u nekim našim delima pojavljuje i mislim da je ona generalno i u narodu, često ćete čuti da negde leptirica kad vidiš neko kad je umro pa se pojavio leptirica u prvih 40 dana, to je duša tog bukovnika i tako dalje. Ne svaka, da je to bit određena vrsta leptira, to je... Eto, ja sam se nadao da ćemo naći odgovor na to pitanje, ali jednostavno smo upali u mnogo dublju misteriju. Pa dobro, nije baš najno ovaj... Sad kao sednemo i pronađemo. Ne mislim da i u knjiga nije ništa. Knjiga je samo jedan mali spis o tome da je Sava bio trgovac i da je živeo nekim normalnim životom i da je na svaki način pokušavao da izvuče svog oca i pokušavao i na kraju sebe izvukao time što je svoj život nije se oženio, nije imao potomke i otišao je i napustio, ono što rekao, napustio je Tavor i otišao u Zarožje. Sad i zašto baš u Zarožje? Pa dobro, je tu nedaleko, Vodenice su tu, to je nekako i logično. Mislim da je krenuo, možda je krenuo i put Bosne. Zašto Vodenice? E, i to je, ovaj, Vodenica kod Save je jasna zato što je on u Tauru, kad je njemu su dali Vodenicu, da bi nešto radio. Nije on mogao u Tauru da živi, da ima trgovinu. Nema, jer nema, to je malo mesto, ali je mogao da ima Vodenicu. U tom trenutku ta Vodenica nije radila, bila je prazna i njemu se, a on je čovjek trgovac, nije to neka, nije on... Lako mu je bilo da bude i mlinar i tako da mislim da je to. A sad, samo je nastavio, zato je i otišao u Vodenicu jer je već počeo u Gornjem Tauru u Vodenicu. Jer nije uobičajeno da vampiri, ako uopšte, žive u Vodenicu. Mi smo tu priču napravili po Savi Savanoviću. Znači, nije njihovo mesto obitavanja Vodenica. Sava je tu bio. Ostali ovi... Dobro, ali Vodenica je, ako se ja sad... Eto je sada, ne, ona je vezana sad za druge ove mitološka bića koje su kod Srba, Boda, sve to su, Ale i Bauc. Znači, to je jedna čitava mitologija koja je ogromna i koja je vezana za vodu i mi smo narod koji se plaši vode i zato smo uvek imali problem da siđemo na vodu, teško.
teško smo mi sile, gradovi naši, nikako ne bi ja rekao se mi plašimo vode, ne, ne, jednostavno jedan... vode, evo mi se nalazimo u Valjevu koje je 14. godine, sjećamo se kako je, ovaj, koliko je vode bilo nabrekla i koliko to sve delovalo strašno, pa na kraju krajeva naša i mnoge slovenske reke nose ono tamno ime bog iz naše prošlosti boginje smrti. Morane, Morava, tako, Mora, Pomor i tako dalje. Znači, oni su samo bili oprezni, ne vidim ja tu da je... Dobro, ja se kad kažem da. Strah, to je bojazan. Na kraju krajeva kod nas... Pa cijela mitologija je tako, znaš, neko te čeka tamo i ti izbjegavaš, a u stvari, s druge strane, reke naše su takve da u stvari ti od malena decu koja nisu bila... Nekad nije to bilo kao čuvanje tamo, ali te ne pustiš ih same, ne možda ga pustiš tak tako da priđe reci. I onda praviš mu već i priču da tu ima, nemoj tu, nemoj kod reke. Meni je sve više ta jasnije kako dolazi, kako je došlo do uopšte priče, kako je došlo od toga da tu žive neka bića. Tako što ti moraš da decu sprečiš da priđu tu, a samim ti posle to se nastavi i sad ide dalje i na kraju svi poveruju da je tako. Pa eto, nek bude tako, bavio se time. Vi još zapravo negirate ta verovanja, ako sam dobro razumeo, starih plemena ili naših starih ili naših predaka, kako ćemo to da... Ne negiram. Odnosno samo... da su ta biće postojala. Ja samo pokušavam da vidim kako je do toga došlo, zašto. Jer gledajte, ja recimo sam ubeđen da vampiri postoje. Ja to mogu da čak ono... sa velikim procentom da tvrdim da je to tako. Ono što mi danas znamo i zovemo energetski vampiri, prosto vi znate, postoje ljudi pored kojih vi sednete i oni vam izvuku energiju. E sad ako gledamo da jednostavno krv, ako običan čovek, ali tako, krv, strujanje krvi može biti jednostavno energija života, ja nekako iskreno verujem da je to ta neka veza, kako da kažemo... Ja, to u stvari je energetska veza koja je pretočena u priči, je pretočena ona na nešto... Opipljivo. Ali tako je isto, a tako su i ali i bauci. Ti moraš napraviš nešto veoma opipljivo ili kao, ne znam, misteriozno da opravdaš da neko ne dođe, da neko ne priđe, da neko nešto ne uradi, da se čuvaš tako i takvog čoveka, da ti uzeti dobro energiju, razumeš? I onda dolaziš do toga da je neko vampir i tako. Mi imamo, odnosno naše babe nas uče da ko se čuva njega i Bog čuva. Ono što ste vi u knjizi lepo spomenuli da se prozor ne otvara noću. Da. Što ima logike, šta ti provetrevaš noću, prosto provetreva se, zna se kada se provetreva. Zna se, još uvek sad stari ljudi u selima pamte da se oko nekih zapisa imamo vilina kola da se igraju, ja? Tačno. Postoje neka misteriozna mesta, pa na kraju krajeva vi se ovde nalazimo u Valjevu, nedaleko od Valjeva, ali tako tu bi trebali da budu one kugle, ali tako misteriozne koje niko ne zna kako su došle i šta se događa. Jednostavno, nešto postoji. E sad, šta? Pazi, kao što su polenske kugle, postoji tajna njihova, kao šta je. E sad, može neko da napravi priču, znaš, o tome, da dođe na osnovu nekih dokumenta, dokaza, bilo čega. Ali opet je pitanje da li je to tačno. Znači, uvek se postaje i zato te priče u stvari i žive toliko dugo, vekovima, jer kad god čovjek pomisli da je, aha, ja znam, kada ono, hop, a ne, ti ne znaš. I zato je to, što ti reče za vampire, znači mi sada možemo u novom ovom tehnološkom i svemo kažemo da on izlači mi energiju i time smo kao opravdali da to je to, međutim u sledećem koraku možda ćemo zaista doći u tehnološkom smislu do toga da je neko to je zaista radio, pio krv. Isključeno postoje takvi poremeći. Da, prema tome nije to najvažnije je da bilo kakva mitologija dobije neku priču. Tako i ova knjiga koju sam napisao, nije ona, ona je važna da bi se, nije ona važna, svi tako važna knjiga moja, ne, ona je pokušaj da se neka priča o nečemu, da dobije neki kalup i da sad može da nije Sava Sanović koji je kao najpoznatiji srpski vampir, o kome se sad ništa ne zna. Samo se kaže Sava Sanović, najpoznatiji srpski vampir.
Zašto? Pa bio je u knjizi. Pa dobro, pa šta? A u stvari nije prvi, jel tako? Prvi je, ne, prvi dosta, je ovaj, Arnaut Pavle. Jes, ima ih dosta. Prvi opisan. Jes, opisan. Tako da, u stvari, moja želja je bila da ja napravim neku, da stavim ram na sliku, da privremen ram za sliku o Savi Savanoviću i da pokušam da sa tim dokazima i dokumentima i pričama ljudi, da se utvrdi da on je živeo, da on je čovjek takav i takav, a dalje, pa eto nek neko drugi vidi šta je bilo dalje, možda ću ja da vidim nekom, možda je on i otišao u Zarožje sa namerom ne da spase tamo, možda je namerno, mislim, to je moja želja da on i moje, ja sam domislio da on hteo da ne bude tako zao u odnosu na svoje meštane koji su mu pomogli, pa je zato otišao u Zarožje. Međutim, nije on pobegao od sebe. On je dalje tamo, to što jeste. Oni to mogu biti u Štavru, svejedno je deo. Zarožje je malo dalje, koliko, 15-20 km, ne znam koliko, da li ima i toliko. A možda samo ime ima neku mistiku, to otići Bogu iza nogu, u njegovom slučaju Bogu iza rogova ili ne znam, nekome iza rogova, a u Zarožje? Jeste, rogovi, Zarožje, potok, tu je onda stena, puška stena, to je jedna, sad potpuno, sad ta cela priča o Zarožje, nova priča. Šta je on, jer to je imao on jedan period života tu, šta se sad tu dešavao, koga je on to, mi nemamo nikakve dokaze, priču, ili bilo šta o tome, koga on tu maltretirao, koga je on ugrozio, koga je on napao, koga je ubio. Ljudi tvrde u Zarožju da on ubio dosta ljudi, niko nijedno ime ne govori. E, moja težnja, da, i to što sam ja napisao knjigu, da napravim neki ram, jeste da se ta neka priča, neki mit, da dobije neki, da dobije neku, da nešto ima, neku potku, nešto da ima. Tako da bi za mene, na primjer, neka knjiga o Savi u Zarožju bila dobra da se vidi ko su ti ljudi, ko je on, kako tvrde, ubio, koliko je njih bilo, šta je on njima radio, zašto, gde su ti ljudi, gde su ti leševi, šta je to, šta se desilo, ko su njihovi, da su to bili sami ljudi, živjeli, ko su njihove žene, očevi, šta se tu dešava. Jer ta priča nema, ona je samo na nivou, da, on je to radio, i tačka. Možda i nije radio. Možda i nije radio. Ja to, ne znam, zaista ne znam, jer me to nije zanimalo. A da li bi priča o Savi Savanoviću mogla da bude, recimo, priča koju je pustila ostavljena žena, koja je bila zaljubljena te Leposave Dimitrijević, a žene vole da budu sujetne i one su gadne kad ih ostaviš. Da li je nesretni Sava Savanović, obzirom da je on pobjegao od nje, da možda žrtva jednostavno ženske priče. Prevare, da. Ne, ženske priče. Priče, da. Ženske priče u kojoj mogla, pazi. Ali da, tu nije, zato što mi imamo početak, mi imamo od toga Ali Mustafa. Mi znamo da je deda Savin zaista pobjegao od krvi. I on je, kao što je Sava, znači on je pobjegao od krvi, stvari od krvne osvete, je pobjegao deda iz Kozaračke Dubice, ali i Sava tako pobjegao od krvi u Zarožje. Znači Sava se je isto učinio što je njegov pradjedan. Krenuo je nazad, preput Bajine Bašti nazad. Dobro, kakav je to vampir koji se boji krvi? To je sad malo... Ne, ovaj se ne boji. Ne, on se ne boji krvi, on beži od krvi u smislu... to dobro zvuči kao rečenica, znaš, pobegao od krvi, ali pobegao od krvi je u stvari krvna osveta, pobegao je da ne bi bio ubijen. Pobegao je od fatve, jel? Jeste, on nije pobegao. On je pobegao i cele, pokušao je da izbegne klet. E sad, nije izbegao. Ali je uspeo da izbegne brak. Da, to je uspeo svakako. Lepo se je. Od nečega je uspeo da se spasi. Dobro, i onda se cela, posle nekoliko meseci, ta familija, otac Leposan, i oni su se vratili u Užice. Napustili su Valjevo.
Tako da, vidiš, nije ovo je zanimljivo, možda je ona napravi, ali nije, možda je samo prosirio. Meni je bio jedan detalj jako interesantan, možda sam ja malo bezobrazan, možda nisam, možda mi je samo mašta bezobrazna, a to je onaj moment kada njega Leposava, ono što mi sad, na primjer, uvreženo je neko mišljenje, da su ljudi tada bili, vjerovatno jesu, na svoj neki način mnogo čedniji, da su se neke stvari krile i tako dalje. Tamo ste vi napisali da je ona gledala u zemlju svaki put kad on prođe i tako dalje, da mu se nije javljala, takav je Adet bio onda. Ali opet je bila dovoljno drska da, iako je znala da joj mama i tata nisu kući, pozove da Savu da, na kafu. I da porazgovaraju. I da porazgovaraju. A od uvijek je bilo tako. To možemo da vidimo u pesmama. E sad, vi ste mama, tata, vi ste tu domaštali u stvari da je tu bio jedna konverzacija, neuspjela konverzacija i tako dalje, ali prosto mi je nevjerovatno da onda bi se to otvorilo novo pitanje, da li je bilo nešto između njih dvoje? Možda je on video nešto što nije trebao da vidi. Možda. Pa je zato pobjegao. Možda, možda. To je sad, znači, to je sad u vazduhu, ali ovaj... Jer Sava je u tom trenutku bio, je, tako ako sam dobro shvatio, podpredsjednik privredne komore Valjevskog okruga. Recimo da bi to danas bilo. Udruženje, jeste, Esnovsko udruženje. I bio jako bio je čovjek na, polu, da, na položaju. Iz čista mira da uhvati i da pobjegne. Nekako to sve... Hajde da ostavimo to za neku drugu priču. Da, možda neko tu drugi napiše. Taj deo kao. Ja moram da se zahvalim na ovoj priči. Ja mislim da je bila jako interesantna, meni jeste. Ja se nadam da ćemo mi nastaviti, jer koliko se meni čini, imamo mi još mnogo što je interesantno da pričamo. Da, da. Ali, ovaj, i ovo nam se vreme jednostavno surotilo. Da, počinje kiša, već polako pada mrak, a ja moram da bežim, jer šta ćeš noću napolje, nikad se ne zna. Ne, da, da. I zatvori prozor. Tako je, ko te vreme.